Proklete Amerika, liži mi muda. Ajde, Ajvar, ajde dođi me devojko, devojčice i liži mi muda. Burek, idemo. Rakija, nisam ja pijan, pa drugo mesto, to je za pijanci. Ćevape ili drugo, ili treći, ili prvo, ili četvrti. Ajde, neka bude ovo, počekamo. Nešto, pljeskavica, to masno. Šta je ovo, brate, kajmak? Gibanica, na kraj mora sarma. Bravo jebote! Pokleto je Amerika, liži mi muda.